Мой македонски народе, još li se boriš za pravdine ili ti otide himna u 3 lepe pičke materine? Ovi dani se osjećam ko prase pred Božić ili jagnje pred Uskrs. Toliko se za mene kao Makedonca interesuju komšije. Da sam počeo da sumnjam u časne im namere. Mi u Kumanovo vikamo mnogo mi ulaze u dvor, sigurno ne nose čvarke i pivo. Od Bugari si nemamo mir. Otkad nas onaj nesreća uvede u dogovor sa njima, mameni seba, kude se videlo nekoj da se dogovori sa Bugarin. Bugarin se okreće ko suncokret, od kude ga vata sunce, tamo okreće dupe. Obično mu je dupe okrenuto prema Rusiju ili Nemačku. I svega je isto. Ako mislite da su Bugari prozapadni, onda ste malko prolupali. Kude može Bugarin bez Nemca i Rusa? Naprimer, kako beše u Drugi svetski rat? Pamtite? Pametan Bugarin prvo udari 3 godine sa Nemca, pa posle uvati da mava 2 godine sa Rusa. To što ga posle Rus trteše 50 godine, to je beše u garantni rok. Sad se Bugarin uvatil za nas, Makedonci. Drž ne daj, vi ste Bugari, jezik vam je bugarski, mozak vam je bugarski. Samo vam je onaj rabota u gaće makedonska, pošto Bugari po Eurostat su sa male dimenzije, oko 12,5 santima. Bugarke do duše su dobro, ali kod Bugari je falinka. Tad ne ostavljaju brene na mir. Bili u Evropsku uniju i misle da su onoga gore uvatili za bravude. Stavili veto. Najkorumpirana i najsiromašna država u Evropsku uniju stavlja veto. To ti je ko slepac da uvati da vozi Formulu 1. Će vozi prvi 100 metra, ma posle vata krivina. I što će praviš? Udarili komesar na svinče. Krv im izgleda od oči, će nas štroje, će nam renderišu dupe. Od ozgor pa Srbin im udara čivije. Ajde, braćo Makedonci, ako nemate vakcine, ako nemate, dojdite kod nas u Vranje na lapanje, na šopingu Lidl i na vakcinisanje a la carte. Koju uvaćete vakcinu? Tu će vi ušpricamo. Nacoči dupe i špricaj. Mnogo dobro zvuči, ko seksi roman. Ona je bila plava i svima je dala, ali kad je dala, otpala nam kita mala. Sve se plašim da kad završe ovi Bugari sa nas, kad nas dobro uštroje i renderišu nam dupe ko Grci što su nas uštrojili sa Sprespu, na red će dođemo kod Srbi na jebavanje. Taman će ulegnu u Evropsku uniju i će nas pozovu se s prst. Ajde, dođi. U koju crkvu ideš tive Makedonče, severno lonče? Pa u makedonsku pravoslavnu, a ne postoji takva. Ko što nema Makedonci, nema Makedonija. Vi što ste u severnu, znači gledate prema svoju domovinu, nasočeni ste prema sever, vi idete u severno, na isto, u srpsku crkvu. A zašto idemo u srpsku crkvu? Pa zato što ste vakcinisani sa srpske vakcine. Joj. Nekako na tam mi idu rabote. Na nekoj nov kumanovski dogovor. Će otidne jezik, identitet, nacionalnost, pa za crkvu će se cenkamo. Bitna nam je Evropska unija, a ona stara kurva tad će prebaci Albaniju u prvu brzinu dok se mi zajebavamo sa Srbiju. Pa kad na kraj naletimo na Albanci, s njima je najkonkretno. Boligi Stojko za ime, prezime, veru, identitet. Oni su konkretni. Će nam kažu, bra, da li go gledaš ova linija, go gledaš, bravo, do tuga je Albanija, a ti vidi, ako ne zagaš da ti stavam veto. Ali to je pola Makedonije severne. Pa, brat, toliko pola će ti ostane, za da možeš da vleguvaš vo EU. Nije ne sme pedari da te negirame kako Grci, Bugari i Srbi. Vikaj se kako sagaš, samo do tuka, od tuka namamo će se vikaš Afrin. Nečičko pera glup. Gledam, ja će pominemo ko kolateralna šteta. Ne je narod kriv, narod je za jebenje, nego političari su za na ekskurziju u kinu, da gi odnesu na stadion. I svi da gi narede u jedan red. Pa rata. Mislim da im pušte kineski ognome. Tak će go bude Makedonija. Bez ništo. Sama i bogata. Aj, čao.